idem lagati dole, pa da ja, ajde još malo, onda ko mora ići u tim. Pa će ja taj šuder tu sa gore u lavu. Ajde, ne smi ovu jaknu! Kad je bager ušao. U tom joj imaš onu moju drugu jaknu. Pa to je trajalo možda par minuta, ono, 5 minuta, znaš, da nije nikoga bilo. Ja, ovaj, reko idem ja njegov slučaj. Ima je tam druga. Uzela ona ženska. Martina, je tako.